glasnije to, bolni. U selu se nekad znao red. Koliko ljudi misliš da rasplačeš sa to tvoje falširanje? Neću da mi bude suva sara. Četiri sam ja ustala da nafrčkam lokne i da se našminkam, a ti pogledaj na što ličiš. A onda se... Stigla. Pojavila ona. Kako je tvoje ime, Pupadija? Pupadija? Nisi žena od sultana, pa da te zove sultanka. Jeste sa Kosova? Sa Dorčom. Tanka, ki sveća od 20 dinara. Božanstvena komedija. Desa! Pupadija u žuto suke. Alal vera, popče. Nita njipče ne zna da vrne kako valja. I živa jaja je trebalo da daš se Pepu do profesor. Kumorac ime? Kasija. Da sutra u podne. Life pose. Pa koji je to post sutra? Ne. Pupadija. Od 18. novembra premijerno na Prvoj.